Dobar dan. Dobar dan. Dobrodošli na Ada Safari. Danas je sa nama Martina Bogovac sa njenom novom knjigom poezije Čarobne reči. Ja ću sada da pitam Martinu kako je došlo do ideje da napiše ovu knjigu poezije. Zdravo, Nataša. Hvala ti što si me pozvala na ovako divno mesto i da čitamo poeziju i da uživamo u prirodi i da se družimo, naravno, zajedno. Ideja da objavim knjigu Čarobne reči dugo je nekako tinjala u meni, ali je prosto nisam je realizovala. Pišem još od osnovne škole, srednje, imam i svoje zbirke koje su u rukopisu, njih ću da donesem jednom drugom prilikom da ih snimimo. Te sam tako na nagovor i uz podršku nekih svojih dragih prijatelja i moje dve ćerke odlučila da ipak realizujem zbirku Čarobne reči i da ona eto ugleda svetlost dana, zbog čega sam ja veoma, veoma srećna. Jako sam srećna i radosna i drago mi je da sam to uradila, jer prosto poezija je moja ljubav i to je nešto u čemu se ja osjećam prirodno i slobodno. Ti si mi rekla da si pravnik i da si pesnik, a čujem da si i majka. Hoćeš da nam kažeš o tome? Pa imam dve ćerke, Anastasiju i Miju, i one su uvek tu uz mene i mnogo sam im zahvalna na podršci koju mi pružaju u mom pesničkom životu, koji ponekad ne ume da bude baš prijatan za ukućenje. I koliko imaju godina? Anastasija ima 23, a Mija ima 20. Obe su napunile u avgustu. Moje ćerkice kad su bile male, ja sam njih ovde baš dovodila da se igramo i one su tako tu na Ada Safari, da, jurile su za patkicama. Ovde, sećam se, prođemo, bilo je mnogo toplo i dođemo ovde i igramo se i one su, tu je nekada bilo još više životinja, one su bile male, onda su išle jurile, trčale su, pa za raznim životinjama, malim, pernatim su trčale, tako da morala bi ih ponovo ovde dovesti, kao kad su bile male. Da. Paži na tebe! Evo, pozdravljaju se i sada ćemo... On kaže, on će nas zaštititi, pazi sada to. I da čujemo tvoju pesmu. I on će da nas zaštiti. Sad ćemo da nađemo neku lepu, čežljivu pesmu. Ona je na... Ovo na škuce. Naša je kuća uvek ona ista, svaki put kad se vratiš za blista, i moja je svaka što je vidim bista. Prošetam po keju da osjetim iris, nekad mi doneseš i beli iris. Stavim ga na grudi i udahnem duboko, od sreće tada vidim tvoje oko. Evo da pokažem ljudima kako je divan ovaj Ada Safari u kome se mi nalazimo. I kako je divna ova poezija, Čarobne reči. Ova je pesma? Na krilima. Na krilima. Iz kog dela knjige? Iz trećeg dela, Živim. Živim. A knjiga se zove Čarobne reči. Na krilima što večnost nose, ozarenim radošću što zrače, na usnama znak neizgovoren, rumena osjećanja moje telo krase. U daljinu pogled luta setan, kraj mene mnoštvo ljudi hoda. Glas ljubavi me pitko zove, budi želje neizgovorene. Hvala. Šta je tvoja najveća inspiracija u životu? Inspiracija u životu mi je ljubav, ali
ali ne samo ljubav kao ljubav muškarca prema ženi, nego ljubav, naprosto ljubav prema deci, ljubav prema prirodi, ljubav prema stvaralaštvu, ljubav prema ljudima. Ja mnogo volim ljude i mnogo volim da razgovaram sa njima. I ja iz razgovora sa njima mnogo toga saznam o njima lepoga. I zato smatram, prosto kao što svi misle, da je ljubav pokretač. Pa, jedan moj prijatelj, pesnik Igor Marković, je kada je dobio moju zbirku rekao da mu se čini da je puna ljubavi knjiga, i jeste puna ljubavi, čak i u delovima gde sam ja bila povređena ili sam se osjećala povređeno, i kada sam pričala o nekim stvarima koje mi nisu bile toliko lepe ili nisu uopšte lepe, sve je to bilo obojeno ljubavlju i knjiga jeste zaista puna, puna ljubavi. I želiš li da izabereš jednu pesmu o ljubavi ili pesmu za ljubav iz te zbirke? Pa ćemo jednu ljubavnu, kažeš, nežnu pesmu. I iz kog dela je? Prvog ili drugog? Trećeg? Iz trećeg dela. Počet ćemo sa trećeg. Hajde. Da bih mogla da zagrlim ljubav, pobeći ću u svoj čamac bajke. Da isplavim na pučinu obasjenu mesečenu. Ispleteno zagrljan kao večnošću da trajem. Toplini tvoga tela da se divim. Kroz talas da živim. Pa da čujem nečuveno, ono more zaneseno, svaku ribu i njen šum, tišinu školjke kad mi obuzme um. I ostaću dok te ima, dok te držim na grudima. Dobro, sada ćemo da pročitamo pesmu Budni snovi. Ti si moje neizgovoreno bunilo, neizrečeno sve od sna što me je uzelo. U sebe me zaljubilo i svu mi lepotu pokazalo. Ti si taj što o njemu snivam godinama. I kad se pojavi, sna nema više. Jer kako da spava, kako da sanja, ako tvoje srce kraj mog ne diše. U zvuk jesenje kiše volim te šapatom. Milujem mislima, pokislim uzdasima, pokrivam te sve više, jer ova ljubav svakim danom budne snove piše. Hvala. Da, moja ćerka voli najviše ovu pesmu. Ima u meni zavisti prema vama. Gledam vas svaki dan koliko ste raskošni, koliko ste moćni i koliko vam je svega malo, ma koliko da imate. Posmatram vas sa blagom ljubomorom, kako grabite, otimate tuđe, i to kad uzmete, vi to uništite. Od onoga što je bilo nešto, vi nemate ništa. Netremice posmatram vašu oholost, nepoznavanje ljudske duše i manjak savesti prema bilo kome, ili blagu empatiju, vi to nemate. I ima u meni zavisti prema vama, ali ne zbog onog što imate, jer vi ne znate koliko nemate, već zbog lakoće sa kojom živite i bescenja kojom se divite. Sada ću pročitati pesmu iz prvog dela, koja nosi naziv Usnule zveri. Ova pesma govori prosto o nekom nestajanju ljudskosti koji može da se oseti, nažalost. Usnule zveri krvave noći, što vole plen truo da jedu. Ostatke ljudskosti raznose po prostranstvu, te tako udele komad neznancu. U njemu malo ljudskosti se javi, ponekad ispliva čovek pravi, ali ga bura smrtnosti lako preplavi, ono malo zanemari. Ostaci nisu dovoljni ni njemu, ni tebi. Po pećini mračnoj luta, dok trag umrlih tera ga s puta u jamu da zaluta. Prljavih nogu, kaljavih do pasa, lutaće zakržljalim rukama do spasa. Pomreće zbog njegove želje sanjanja, zaradu neljudskosti rasipa kao nadanja. Hvala. Ujna Marija, ona je divna jedna umetnica, vajar. Čak joj je moja zbirka bila inspiracija za slike koje je naslikala.
ona recimo mnogo voli pesmu iz prvog dela Prostreli me. Ona kaže, prostreli me otrovom da više ne postojim. Od gramzivih ljudi zgražavam se i bojim, pred tobom se za milost molim. Kopci života kad me opkole crni, grabljivice otimaju sve. Traže pukotine da zgrabe nemoćne. Podivljali mislima jurišaju napred. Silinom svoje moći postadoše lovci, od nemoći do crne svemoći. Muke svog nepostojanja na druge prenose, radost i lepotu pogledom odnose, oluju slepila sa sobom donose. Ja ponavljam, mnogo volim ljude i uvek me neka njihova osjećanja probude. I nemam problem, nekad sam imala problem sa tim što kad gledam film, seriju ili kad čitam knjigu, što se rastužim ili što plačem, ne, i sad prosto više nemam problem sa tim, jer prosto to sam ja i to je neka moja osobina i uopšte ne smatram da su ljudi koji mnogo plaču, koji često plaču, slabi, samo prosto mislim da su suviše osjetljivi i da ih mnogo, mnogo toga dotiče. Tako bih ja jednu lepu ljubavnu pesmu pročitala koja prosto daje nadu za ljubav, za neko bolje sutra i da će se uvek negde naći taj neki delić koji nam fali prosto u duši da budemo srećni. A to su prosto, to znači nema veze ni sa čim materijalnim, nego samo prosto sa našim duhovnim i unutrašnjim zadovoljstvom. Naći ću te. Napravit ću te od svega onog što drugi misle da ne postoji. Od tankih niti mojih osjećanja, od želja, snova i nadanja. Pronaći ću izvor radovanja. Lutaću koliko god da treba. I tmurne dane pretvorit ću u vesele noći, a tužne noći u jutrom obasjane ponoći. Naći ću te tamo, gde niko ne misli da možeš biti. Beskrajna melodija emocije izvodit će simfoniju ljubavi svakog dana. Naći ću te. Znam kako mogu od kiše da napravim more ljubavi, od snega lavinu osjećanja. Znam kako da oblikujem nadanja da postanu stvarna. Tamo, iza jednog brega, ili možda velike planine, gde se spušta gora sinja, znam kuda vodi put od dinja. Gde se spava moja sudbina, pokrivena tvojim dodirima. Hvala. Hvala. Snimam pesme, uzmem pa snimim 10 snimaka iste pesme i onda biram i onda ljudi kažu da sam perfekcionista, a nisam, uopšte nisam. Ja samo jednostavno volim da to bude lepo, onako nešto najlepše što može. I onda snimim jednom, dva, tri, pa dobro, ponekad se desi 15 puta da snimim, nije samo 10. I onda biram i onda dve ili tri uđu u najuži izbor i ona koja bude najlepša, ona bude objavljena i bude pročitana da i drugi čuju. Ali ne zato što ona treba da bude savršena, jer u svakom govoru, u svemu što je prirodno i što je ljudski, postoje greške. Tako i sve moje pesme i sva moja čitanja i svi moji potezi, pokušaji, promašaji imaju svoje greške. Aj nijedno za tvoju dušu. Jedno za moju dušu, ja ću da pročitam iz srednjeg dela koji se zove Hajde da ti pričam. Pročitat ću lirski zapis tišine koji najviše volim iz ove knjige. Tišine režu. Svakim potezom ćutnje, umiljne ljutnje stežu dok prežu nevine skute. I da nije bilo slutnje ka beznađu što vodi, što nema ni pravac ni svoj cilj, što otkida mir, u rastresitu zemlju radost dokopni. Nevce, koje je od ćutanja uhvatila bela skrama, dok je u mislima neizdrživa galama, ko srce slama, besečiva ko krv pušta, stegla se guša, kao što pustinjom vlada suša. Odlaze osjećanja dok nalaze neku crnu crtu. Kao s tobom daje,
kao isto mrtvilo, ista tuga traje. Reč niko ne daje tišini koja truje. Briše zagrljaje, pomera tanjire nakon oskudnog obroka, žalosti strbuha i hladna ruka. A kako ljudi doživljavaju te tamnije? Pa ima onih kojima su te tamnije tamne i... Moja draga prijateljica Goca, ona kaže da ona uvek više voli kad ja pišem puderasto, onda može da osjeti i to je tako prosto nežno i poletno. Ona recimo ne voli te tamnije, ima i onih koji vole. Ja iskreno više volim neke svoje tamnije delove poezije. Osim pravnika, majke i pesnika, čujem da prevodiš. Da, rado prevodim pesme sa engleskog poeziju, pogotovo od mojih dragih prijatelja koji su iz engleske ili pišu na engleskom jeziku. Tako je jedan prijatelj Alex na osnovu mog citata "Vrisak prošlosti postao jec iz stvarnosti" napisao pesmu na engleskom, to mu je bila inspiracija. I kada je napisao tu pesmu na engleskom, poslao mi je da vidim kako bi ona izgledala na srpskom i ja sam sa velikim oduševljenjem i radošću tu pesmu prevela na srpski i snimila je i mnogo se radujem zbog toga. Uvek volim da uradim pesme, da ih prevedem, da ih pročitam i ta pesma je jako lepa i njemu se jako svidjelo izvoran. Brisak prošlosti postao je jeca iz stvarnosti. Kao prodoran krik stabla koji prestraši ptice koje se gnezde. Nakon šoka od prvog udara, lepršanje krila maskira upravo čutu muku. Spolja može izgledati čvrsto, dok nastavlja stajati uspravno. Ali iza grube spoljašnjosti, podmuklo, počinje se raspadati. Iznutra se vrisak širi uzrokujući razdvajanje. Stvarnost pada i nije pitanje da li, nego kada. Da li je neko u blizini ili ne čuti to. I dok podlegne, pod pritiskom i neuravnotežen, postajem očajan i neučinjen. Ispušten jecaj dok se drži gravitacije. Prošlost i sadašnjost spojene. Na poniranju u stvarnost. Thank you, Ale. Ima pesma koju ja mnogo volim. Pesma je iz trećeg dela i nosi naziv Odlutam. Ona je mnogo kratka, ali mnogo kaže nekih stvari koje su nejasne i ostaju nejasne. Plašim se ponekad, najčešće u mislima. Odlutam toliko duboko da se krijem od same sebe i tražim nešto što više ne postoji, što samo mali atom u mojoj glavi broji te čudne misli da zbroji. Hvala. Čujem da si imala promociju knjiga Čarobne reči. Gde se to dogodilo? Jesam, prvu promociju knjige imala sam u maju u Inđiji, u Narodnoj biblioteci. Ta promocija je bila zaista divna. Nakon toga sam imala promociju u Kulturnom centru Čukarica, gdje je također bilo jako lepo. I treću promociju sam imala u Loznici. Tu me je pozvalo Udruženje pisaca iz Loznice i tu je isto tako bilo vrlo prijatno, tako da nakon te tri promocije sam odlučila da ponovo malo više pišem i nadam se da ću uskoro imati još jednu promociju. A kada dolaziš na Maltu? Na Maltu dolazim jako brzo.